Pozdrav, ja sam gastromaratonac. Ponovo se vratili u Niš. Ovo je kuća Stambolijskih. Ova kuća je stara više od 1,5 veka. Ovo je restoran u kome meni pravio čuveni Saša Mišić. Idemo da vidimo. Aco, miris me privuk ovamo. Nešto jako lepo miriš. Hoće da imamo šta se dešava, Aco? Ajde. Dobar dan. Ćao, čao. Izvinim, molim te. Ja sam Milan Vukas, gastromaratonac. Dobro. Šta se to lepo priprema ovdje? Ništa pripremamo, trenutno jagnjetinu sači, teletinu saču ovdje. Hoću da pokrijem čumor da mi ne pregorjeva sa pepelom, da bi mogao poslije da ga iskoristim da bi dopekao. Jagnjetina, hoćete da otvorim da pogledate snimite. Čitaš mi misli? Ovo je jagnjetina. Znači ja sad, znači inicijalna faza jeste da probijem meso sa parom. Da se upari malo? Da se upari. U suštini, znate kako, ja se više bazijam na francusku kuhnju i sve je postulova francuske kuhnje i francuska kuhnja. Ovo možda se ugraniči kao klasična braising metoda sa malom količinom tečnosti na isparavanju gdje meso na površini stoji na povrću, to je u suštini i sač. I onda on se u suštini priprema na pari. Bukvalno na pari i onda kada znači, ispari ta količina vode, ostane sama masnoće i arome jagnjetine tu na dnu, pokriva se sa čumurom i onda se zapeče, dobije tu lijepu boju i to je to. I naravno, pored toga što samo aromu doprinosi i čumur koji tu gori i sparao, mislim, koji već možete... I daje šmekmo. Da. Stavljamo naravno i aromate kao što je bijeli luk i ruzmer. Održao si čas. Sad sam nalio hladnu vodu još malo da, da usporim, da ne bude previše brzo, da mi ne bi zagorilo i da bi imao još tečnosti da ih sparam. Znači, to je teleći vratnik, završavamo sa aromatima kao što je majčina dušica i bijeli luk. Tako da... Još jedan put reci ime, prezime, pošto mi oduševio. Miroslav Pokrčić. Pa to je osnovno. Nema veze, vidi se da voliš svoj posao. Pa volim. To se vidi kako pričaš i prezentuješ i objašnjavaš recept. Da, volim, baš volim. Ja nisam inače iz Niša, ja sam došao iz Bijeljine ovdje. Što je vrlo malo čudno, kao što si došao na Ivu kad možeš u Beograd da odeš ili tako nešto, ali Ivu me povukao zato što si baš onako... ja više baziram se na toj modernoj kuhinji i sve, ali osnovne te neke metode isto htio da me dogradim na sebe, pored ti fine dining i tako da sam izabrao Ivu gdje bolje nego na Ivu da sam dođe, ili yes, tako? Jest, naravno. Hvala puno. Ništa, nikako, malo mi znači kako se pojaviš, da gledam koji mislio sam da je menadžer ili tako nešto, ko daje. Aco, dečko objasnio, a? Ako se pojutru dan poznaje, bit će ovdje zanimljivo, a? Idemo. Dobar dan. Štovanje, dobrodošao. Bolje te našao. Drago mi je da si stigo. Također da sam došao ovdje, ovo je prelepi restoran. Hvala ti puno. Hoćete da krenemo jedan mali obilazak, da ti pokažem, da te upoznam, pa možemo da sednemo. Naravno. Izvoli. Da ti pokažem sprat, inače sprat radi od 12 svakog dana. Dobro. Dole, to jest donji sprat nam je za otvoreno od doručka. Ovdje mahom radimo na rezervacije. Ovo je, da kažemo, svečana sala. Aha, oho, ajmo vamo prvo da vidimo. Ovdje imamo nekih 80 mesta. Dobro. I u donjem delu sale imamo 40 mesta. S tim da je donja sala, postoji mogućnost zatvaranja i onda tu organizujemo i neke sastanke zatvorenog tipa, večere, ručkove zatvorenog tipa. Manje proslavice. Tako je, intimnije nešto i takve stvari. Imamo isto jedan deo koji je nepušačka zona. Dobro. Koja nam znači. Ovdje su ovako napravljeni, tu su na mahom banketi. Dobro. To je to? Da. Prelepo je.
E sad, što se tiče samog objekta, zna se da je ovaj objekat, ono što smo mi pročitali, što ima na društvenim mrežama, da je pod zaštitom države i da je star 1,5 vek, otprilike. Objekat je pod zaštitom države prve kategorije. Zanimljivo sa ovim objektom šta je? Ovo je bila stara stambena kuća. Dobro. I tu su živjeli ljudi. Međutim, kuća je počela da se ruši i sredinom 80. godina kuća je srušena. Napravljena je ista takva kuća kao što je bila, s tim što je prilagođena za ugostiteljski objekat. Dobro. I bez obzira na to, to je prvi put viđeno na ja mislim čak i na svetu, da je nešto srušeno pa napravljeno i da je dobilo spomenik prve kategorije. Ima pločica ispred koju nam je dao Zavod za zaštitu spomenika. I ovde sve što je rađeno, rađeno je, cela rekonstrukcija je rađena sa Zavodom za zaštitu spomenika. Jer ovde nisu bile moguće izmene, znači ovaj objekat je morao da bude u tom duhu, nije mogao da se napravi da bude moderan, na primjer, objekat. Da, ko je živeo ovde nekada? Ovde je živeo najveći niški trgovac koji se zvao Todor Stanković Stambolija, odatle i naš naziv Stambolijski. I on je trgovao sa Istanbulom i odatle mu taj narav. On je, kad su po završetku rata, on je kupio to od Turčina i tu je prebacio svoju porodicu. I posle to su menjeni vlasnici, dok je došlo pa je to kupila jedna firma i na kraju smo mi postali vlasnici. Tačno, koje godine ste vi preuzeli? Mi smo preuzeli restoran 2013. godine, renovirali smo ga nekoliko godina, polako, sa strpljenjem i otvorili smo restoran pred kraj 2016. godine. E sad jedno pitanje, ja i Jaca smo već obilazili Niš, neke legendarne kafane. Ovo je nešto sasvim drugačije. Niš je poznat po kafanama, klasičnim kafanama, roštilju. Tako je. Ali ovo je, mogu slobodno kažem, luksuzan restoran, ali iz običnu raju, što kažem. Znači, može svako da dođe. I meni vam je drugačiji. Tako je. Ko vam je radio meni? Meni nam je radio Saša Mišić i to je neka tradicionalna hrana, tradicionalna kuhinja, ali na jedan novi, moderan način. Ovde je postojala i pre toga kafana. Međutim, ovde je kafana bila više za proslave i nije bila ovog nivoa. Mi smo posle renoviranja i posle postavljanja nekih standarda jedini restoran na jugu Srbije, a drugi u Srbiji posle Franša dobili 5 zvezdica od Horesa. To je retko. Retko. Koja bi jela vi kao vlasnik izdvojili? Evo, sad, ne možete kažete imate opširan meni. Jasno. Ali u našoj emisiji kažete ono, neka jela koji su vama u vrhu. S obzirom da smo mi na jugu, tako mogu slobodno da kažem, mesni kraj. Znači... Niš je gigant s tome. Tako je. Znači, ja preporučujem meso. Ja sam ponosan na naše bifteke, to retko gde ima takve bifteke se pojedu, i naravno na sač. Znači, sač, jagnjetina i teletina. To su proizvodi koji nama najviše idu. Naravno, tu ide i roštilj, ide i riba i sve. Da. Ali ovo je nešto, da kažem, izdvojeno. Dobro. Eto, da čujemo, pa ćemo mi probati posle. Obavezno, da, tako je. Bitne stvari, dosta stvari koje su bile, to, znači koje je originalne stvari iz kuće, to su ove stepenište, znači to je originalno stepenište iz 1878. godine. Onda ovi štokovi vrata su iz tog perioda. Dobro. Prozori su napravljeni u tom ruhu, međutim su promenjeni. A dosta bitna stvar gde smo imali inspiraciju za logo, to su na plafonima ove koje nismo smeli da pomeramo, to je iz tog perioda. I mi smo kroz ovo izučavali, čak smo i neke institucije u Francuskoj za logo je tražili da vidimo da li je neko već to preuzeo i odatle smo iscrpili inspiraciju kako bi napravili naš logo, da, logo restorana. E sad jedno pitanje, možda koje je škatljivo, ali ću ga postaviti. Može mi se, tako? Može, da. Samo napred, izvoli pucu. Ljudi kad vide ovakav restoran, prvo pomisle, cene su paprene. Kakve su cene ovde? Ne želim da se govori konkretno. Biftek je toliko, ovo toliko. Da li je, zna se za jug da su cene niže nego u Beogradu, recimo? Jasno. Da li ovde može doći svako i da priušti to sebi? Ovde i dolazi svako. Znači, cene su prilagođene našim ljudima na jugu Srbije. Znači, normalna platežna moć. Normalna platežna moć, tako je. Sve cene su naravno i na sajtu i ovamo i ljudi mogu da vide koje su to cene u pitanju. Ali naravno da bez obzira što to ima 5 zvezdica, što je to ekskluziva, da nisu visoke cene. Znači, cene su standardne, kao i kod konkurenata, da kažem tako. To je bitno. To je najbitnije. E,
U našoj emisiji je ritual da se popije rakijica. E. Neka domaća, može? Može, naravno. Ovo ovde nam je nepušački deo. Inače, restoran je isto i pet friendly. Dolaze ljudi, to je jeli, jedna od retkosti, bar kod nas na jugu. Jeste, jeste. To dobro, dobro da ste to rekli. Izvoli. Znači, ovo je mesto za degustaciju. Može, da, izvoli. Opa. Dobar dan, gospodo, dobro došli. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Izvolite, čega želite da vas poslužim? Neka rakija dobra. Neka rakija dobra? Dobra, samo no dobra. Najlokalnija je meni interesantno šljivu, zove se Uteha naša, firma pod mirnim krovima. To je u pitanju moravka srpska vrsta rakije. Uteha našu, sviđa mi se naziv. Moje lokalno je što imam, imam još rakije, ali ovo je najlokalnije. Ako ste to rekli, ja ću vas da poslušam. Hvala na isto, i treba ja mi uteha ovih dana, tako da, da ovo je. Može, ja se prežem. Hvala vam. Pošto ste vi mladi gazda, moram da vam pohvalim uslugu. Da, da. Neverovatna je. Izvolite, gospodine. Srđan je hvala. S nama, Srđan je inače šef restorana, on je s nama od prvog dana. Od kad smo otvorili, on je tu i on je zadužen da usluga bude na tom nivou od 5 zvezdica. E, u zdravlje, drago mi sam došao. Živ bio, dobrodošao. U ovaj prelepi restoran. Hvala ti. Rakija je baš prava uteha. Odlično je, odlično je. Ovih dana sam, što kažu, preterao malo, ali prijam i dalje. Ne predajem se lako. A dobro. Klin se klinom izbija, to je dobro. Pitanje, mlad ste gazda. Odakle vam, što kažu, para da otvorite ovako lep restoran? Pa, imao sam podršku porodice, naravno. Dobro. Ovo je iznenadno ispalo da se bavim ugostiteljstvom. Nije mi bilo ni u nikakvom planu. Međutim, kad sam već rešio sa suprugom da radim ugostiteljstvo, mi smo pozvali čoveka koji nam je stvarno dosta pomogao u tome, ubrzao nas je, da kažem, nekoliko godina u napred. Nismo imali te probleme da lutamo šta ćemo da radimo i kako ćemo da radimo, već smo od samog starta imali cilj i znali smo šta želimo i šta hoćemo. U početku smo imali dosta problema što se tiče ljudi koji nisu mogli na jugu Srbije da prihvate da... Malo drugačiju kuhinju. Naravno, ne samo malo drugačiju kuhinju, nego i da to može da bude na jednom određenom nivou. Odnos gostima, sve što ide uz restoran s 5 zvezdica. Da to nije jedna klasična kafana. Znači da je to jedan ozbiljen objekat i bez obzira što ljudi na jugu vole kafanu, ja i za restoran kažem u razgovoru kafana. Kafana, tako. Tako je, to je kafana. Ali da kažem da to ima jedan odnos prema vama na određenom nivou, da se osjećate uvaženo i prijatno. Da volite da sedite ovo. Da ima razlike neke. Tako je, da se sjedinite s ovom kućom, da se osjećate da je kuća kao vaša. To je bio moj cilj i to je bila moja suština. A čovjek koji vam je pomogao je? Saša Mišić, to je Saša Mišić. Mi smo njega pozvali. On je... Autor emisije i voditelj Paklena kuhinja, za one ko ne zna. Tako je, to je on. On je prihvatio to zato što je čovjek koji voli Niš, koji, da kažem, je živo, ja mislim, neko vreme u Nišu i koji ima nišku dušu. I on je prihvatio to i zajedno s nama dosta dugo vremena, od najsitnijeg do najkrupnijeg detalja. Znači, vama je bila ovde paklena kuhinja. Baš tako. Još jedan put, pa idemo na glavni deo emisije. Degustacija. Da. Obavezno, da. Živio. Pre nego što krenemo na degustaciju, naš omljeni deo emisije, a verujemo da bi mnogima bio, ćemo da pogledamo napolju kako izgleda. Naravno, samo ajmo. Izvoli. Ajmo. Samo da završim rakiju. Aco. Malo se ugrijemo, danas zaladilo pa... A? Dobro dođe. Da. Jo, ale miriše ovaj sač. Uf. Aco. Jo, čekaš, a? Ja nismo ni doručkovali, tako, pazi. U dosta emisije dođemo da... Da, ima vremena, ceo dan je pred nama. Ima da se družimo. Što kaže ono, nišlijski lagano. Lagano, bravo. Evo nas u bašti. Da. Pa vidite ovako, bašta... Ovo je u centru centra, što kažu. Ovo je centar centra, ovo je bukvalno prva zona.
Ovde je ranije nije bila baš to ovakva, dok je bila ta ranije dok je bio objekat. Mi smo napravili ovo, bacili smo malo zelenila, hteli smo da napravimo jednu pravu prirodu u centru grada. Podigli smo čak je onu iz tog vremena ogradu s tarabama, da ljudi se osjećaju baš kao da su negde van grada. Kao pre 1,5 veka, tako recimo. Tako je, baš tako, baš tako. I vi kad dođete ovde, vraćate se svima tim, ne samo s ukusima, nego i s pogledom mislite kao da ste u nekom prošlom vremenu. Da li treba rezervacije? Bili smo u nekim restoranima vrhunskim gde ne treba rezervacije, čak gde kaže da neće da ima rezervacije. Vidite ovako, rezervacija nije obavezna, ali je pogodna za nas da bi mogli da planiramo mesto i da bi svi gosti želeli da budu na mestu. Mi imamo goste koji imaju, da kažem, ovde svoje mesto i to je striktno njihovo mesto i oni... Navikli su na to mesto, znam taj osjećaj. Tako imam i ja da. Neka svoje mesto. Tako je, bravo. I oni, rezervacija je daleko od toga da je obavezna. Ali, poželjno je. Poželjno je. Da. A vikendom? Pa vikendom smo puni, to je da. Rezervacija dobro. To, obavezna. To se podrazumeva jer ugostitelji čekaju vikend. Tako je. Da, pogotovo sad u ovom vremenu, ovom malo težem vremenu, tako je. Ovom ludilu s koronom, da, što kažeš. Da. Stambolijski dućan. Što ima u dućanu? Duvan? Ne. Dućan je trenutno prazan i dućan je naš projekat koji traje već oko 5 godina. Dobro. I gde se polako pripremamo da otvorimo to. Znači, mi smo mogli to da otvorimo, međutim, mi nismo hteli da otvorimo bilo šta. Ovde želimo da budu proizvodi kvaliteta iznad proseka, koji će da budu određenim količinama i to će da budu isključivo proizvodi iz restorana. Znači, ne proizvodi koje ćemo mi da preprodajemo, nego isključivo proizvodi koje smo mi sami napravili. Mislite na mesne proizvode ili... Na kompletno. Kad kažete proizvode, na koje proizvode mislite? Od mesnih proizvoda, od sireva, pršuta, slatka, džemova, svih tih stvari koje su zaboravljene, a koje su identitet našeg naroda. Tačno. Da, ovdje se trudimo da to, barem sa te strane, ostanemo dosljedni to je nekoj tradicionalnoj strani. Sač je, krompir je i sača koristi se zajedno sa teletinom, oprosti, ja ću malo ruke da koristim, čiste su mi, pošto je meso baš lijepo termički obrađeno. Ćemo sklonimo. To je teletina. E sad prelazimo na jagnjetinu. Znači ovde je kombinacija jagnjećeg buta i paufleka. Da završimo. E, sad ćemo da pređemo na pači batak. Pači batak serviramo znači, na pireu od batata. Batat je slatki krompir i interesantan je zbog svoje narandžaste boje. Pači batak kada radimo, radimo ga konfit metodom, odnosno termičkom obradom u svojim prirodnim uljima, odnosno pačevi masnoći. Kad se termički obrađuje, znači on se termički obrađuje 4 do 5 sati na niskoj temperaturi, kao malo prije što sam rekao. I po završetku toga se baca i dovršavamo ga na puteru da bi kožica samopačih bataka bila hrskava. Kožica se završava na puteru i dodaju se aromati kao što je majčina dušica i u ovom primjeru stavljamo naranču cijelu. I ostao nam je posljednji svinjski vrat u medovini. To je jelo koje je Saša Mišić uradio. Svinjski vrat se marinira 48 sati u marinadi od crnog piva i meda i kima. Od te marinade se pravi izvedenica za naš sos, koji ćemo sad da iskoristimo. Svinjski vrat potom radimo ga suvi metodom. 24 sata se termički obrađuje u suvu vidu, odnosno u vodenoj banji. I tečnost koju izvlačimo odatle renderujemo, iskuvavamo i pretvaramo je u sos. Samo sekund da ja pronađem sos, evo ga.
to je sos. To je to. Miroslav je svakak. Ništa, nadam se da će da uživate, će da bude okus. Opa, živjeli. Opa. Zdravi. Kako kažu, gde se ima, tu se je prosipa. Tako je. Uvek. Uvek. Prepoznatljivo lice, gospodin Saša Mišić. Prvo se zahvalim što ste pristali da budete gost u emisiji Gastromaratonac. Hvala vama na pozivu. Velika mi je čast. Kako ste vi povezani sa restoranom Stamboliski? O, dušom. Dušom? Da, apsolutno, da. Mislim, pričao, da. Da, mislim da se, da čovjek ne traži objekat, nego objekat čovjeka. I tako od uvijek bilo i tako se tu desilo. Od početka imali smo isti zamisao. Investitor imao je jaku, dobru, plemenitu ideju i potrebu to da izvede. Ja sa moje strane imao sam također iste ideje i vidio sam u ovoj lokaciji, u toj porodici, u toj energiji, vidio sam istu energiju i tako smo i krenuli. I godinu dana pre otvaranja, od bukvalno ruševine objekta, bio sam prisutan pa do odabira koje boje enterijera, eksterije, koje pločice, koji crep i zašto taj crep i kako povezati sa hranom. Tako da baš dubinski vezan za ovaj objekat, za tu ideju, za tu porodicu, a i za Niš. Sam Niš je meni, da kažem, druga kuća. Sad kad sam istraživao o restoranu Stamboliski, prvo ste mi vi zapali za oko. Čuveni Saša Mišić napravio meni. Što se tiče menija, kako ste vi došli na ideju da baš ovaj meni napravite? Šta je vama bila inspiracija? Na jugu Srbije, gde je poznato po roštilju, da napravite meni gde ima svega ovoga? Da, pa sam objekat dao činjenicu šta treba u njemu da se jede. Pa bili smo u dilemi baš to što i kažete, da li je kafana, da li je birtija, da li je restoran. Ono, restoran na jugu zvuči kao došao neki Francus i otvorio birtiju, tako. Rekao, ne možemo to da radimo, ali hoćemo da se izdvojimo, hoćemo da prenesemo tu poruku dobrog, lepog obedovanja, ne standardnog, klasičnog, bez da omalovažavam južnu kuhinju, treba da je ima svugde, naravno, no ovdje je bila lokacija više varoški restoran ili varoška kafana, tu negdje između. Dugo mi je trebalo, jako dugo, ja sam da ispoštujem sve parametre, pa u tih godinu dana saradnje, pre otvaranje, bilo istraživanje. Šta se jelo za vreme stvaranja ove kuće, šta su ljudi jeli ovde, šta se sadilo, šta se još zna, koje tehnike termičke obrade su najbolje i najukusnije, a nekad nije najbolje i najukusnije, tako da, da. To je raslo, to je dugo raslo. Ja ne znam koliko dugo sam pisao i koliko jelovnika predloga sam pisao sebi da bi sebe ubedio šta treba da bude ovde, pa onda ide izvodljivost. Onda ide šta će jesti, šta mogu kuvari da spremaju, koja je tehnika potrebna. Wow, to je bio ogroman proces, kao jedan ceo život, jedan objekat. I zato i Duša na početku rekao, to je baš intenzivno to, od tanjira pa od namirnica, odakle taj krompir. Pa meso, odakle, šta je jela ta životinka pre klanja. Znači, pa da, ako već jedeš nešto, neko svaki meso, detalj, svaki detalj. Yeah. Da, i tu su bili ogromna podrška, ne podrška, bre, nego su aktivno učestvovali lično, cela porodica u tom kreativnom procesu i zato je bilo tako emotivno, zato su i emotivna jela. To je. E sad, ono što dok nisam ni sanjao da ću sedeti s vama, šta sam želeo da vas pitam. Šta je to što u našoj nacionalnoj kuhinji, što vi mislite da treba se promeni? Da bi možda, ja mislim lično, da mi zaslužujemo da budemo na nekoj lestvici više. Šta je to što bi vi promenili i na naša jela koja su nadaleko poznata, dali još nešto što kažu neki začin? Šta vi mislite? Pa, pre svega svest. Svest onog što sprema, onaj što treba i da jede.
Znači, prvo treba raditi i promeniti svest. Osvestiti šta smo, gde smo, kulinarski gledano pričam, šta smo, gde smo, šta smo prejeli, šta je bilo dobro, šta ne valja, šta sad jedemo, kako živimo. Osvestiti sve to, a u jednoj rečenici kada ćemo doći do tog savršenstva, kad je ta tačka, još trebamo. Na putu smo, mislim, mi kao kompleksna nacija, raznih uticaja, ono, ima nas razni i treba, tako. Dosta sam putovao ja preko i živeo sam preko i vi ste, nemačka škola, kako kažu. kada preko kažete, svi kažu ćevapčići, pljeskavice. Da. A šta se može kod toga uraditi po vama? Evo, ćevapi, pljeskavice, da se malo promeni. Mi smo skoro jeli u jednoj kafani u Grinovcima, na primjer, pljeskavicu sa smokvama, sa šljivama. Ja sam oduševio. Odlično. Sa aronijom. Znači, odlično. Mislite nešto tako da može? Apsolutno. Može, kažem, na dobru svom putu. Rade ljudi, već to rade. To je i poenta. Osvestili su kuvari, kreće se da, naravno da može i treba. Treba zadržati ono što je dobro i obraditi. Ne samo šta ide unutra u tu pljeskavicu, da li smokva ili aronija, nego i oblik može da se menja. Način termičke obrade može da se menja. Način serviranja može da se menja. Da. Sve je dozvoljeno, apsolutno, i treba. Biće vaše krajnje pitanje bilo gde smo mi tu u svetu. Ako nastavimo tim tempom da se menjamo pozitivno što se tiče kulture ishrane, mi ćemo biti prvaci što se tiče prepoznatljivosti autentične hrane u svetu. Verovali ne, cela Bugarska želi roštilj, ćevape, skare. Da. U Bugarskoj nema majstora, i to već 500 godina, svi dolaze i jedu ovde. Znači, imamo potencijal. Da, na primjer, nas dosta prate komšije Hrvati, 9% je nešto, i oni gledaju emisije, oni samo pričaju o roštilju, to što vi kažete. Svi. Kad bi imali takav roštilj, joj, kad bi imali but... Pa čuo si kad smo bili u Pirotu da Bugari dolaze ovde da jedu slave Novu godinu. Što je nama to sve neshvatljivo ovde, ili nama to na... Oni već u aprilu rezervišu da bi došli da slave Novu godinu. Centar, ako gledamo kulinarski, topografski gledano, je centar Balkana, s tim i sveta, po meni, Srbije. E sad, šta je ovo pred nama? Ovde je pred nama razna hrana, ima teletina, ima neka jagnjetina, ali... I batak neki. Batak, da, pači. Ali ja koliko sam čuo od Miroslava kuvara da je ovo jelo Saša Mišić ovde. Sa medom, da, medovini jeste. E, možete da predstavite, evo, ovo jelo. To je... U suštini ideja je bila tu da svinjsko meso se koristi 80% na Balkanu, u svakoj zemlji, najviše, pa poslije ide sve ostalo. To je zaista tako. Nažalost, ne znam dalje, nažalost, ali to je fakat. E sad, neku obliku mlevenog, neku komandog. Ovo je bilo tumačenje, da kažem, srednje vekovne srpske trpeze, kao predstavnik iz prošlosti. Zašto? Divlja svinja, med. To se tad jako koristilo i ovo je bio... Prvi put u Nišu se nešto jelo sa medom, i to svinjsko meso, sa roštilja. To je poenta. Svinjski vrat je to. On je uglavnom sočan, ako se dobro pravi. Ako ne, bude žilav. I ovde je to bila poenta da pokažemo, može i svinjsko meso da bude u drugačijem ruhu. Zato i med, zato komadno meso, tu je sve sadržajno. E, sad, pitanje, pre nego što krenemo na degustaciju. Šta Saša Mišić jede od naše kuhinje? Od naše, mislite na srpsku? Da, nešto što vi volite da jedete. Palentu, šta volite da jedete? Da, šta volite da pijete? Da, sve što je iskreno spremljeno. Sve što je sa povodom iskrenosti, čistoće u glavi, u duši, u telu, sve što je sa energijom. Znači, možda mi baciš komad zlata ispred i da ti je preko nosa to da mi daš, nema šanse da ga pipnem. Ako je komad hleba koji je zapečen, ima mast od ozgoj, malo aleve, paprike i soli, ako je to pruženo ovako, ma, od srca. Ruku ima da ti ljubi. E sad, ono što smo mi primetili, obilazili smo dosta restorana, probali smo brdo jela, ono što ja zapazim, sad vi kad pogledate, gledam te neke dokumentarce, malo pa smo pričali u neformalnom razgovoru, vrhunskih kuvara. Sve te porcije koje su nešto wow, preko, su male porcije. Da li mislite da je greška srpskog kulinarstva što se ide na
količinu, da Karađorđeja bude 60 cm, da bude 100 kila mesa na stolu za 999 dinara. Da li je to greška? Apsolutno, da, iz mnogo razloga. Prvo sebi stvaraš teret, a navikavaš ili ne odvikavaš goste, ne pomažeš gostu kad on izađe iz restorana i kaže uf, a je bilo dobro, čoveče, oh. Ali to je srpski mentalitet, kod nas pa, ako... Pa nije, ako... mogu da kažem da nije. To je donešen mentalitet, to ne postoji. U slovenskim narodima ne postoji potreba ka puno i veliko. Da se prejede. Da, to je bahatost koja nije iz ovog naroda potekla. Mi smo došlo naviknuti, je, nažalost, navikli. I nema šanse da se neko osjeća dobar posle kilo i po pečenja. Mislim, jeste ukusno. Zato su te male porcije, zato su velike greške. Prvo, ekonomski gledano. Kome to treba? Ono, ne da. Pa, i do... Šta bismo rekli za ove porcije ovde? Umereno. Ja jako subjektivno bi bio ako bi rekao da je da su dobre ili loše. Ajde probam. Učestvovao sam u normativu. Ja ću da probam. Saša. Za nekog je malo, za nekog je taman. Ako hoćemo balkanski. Ali to što ste rekli ovaj kako se čovjek navikne na to. Mi smo stvarno krenuli i smo mogu nešto da vam pokažem. Može. Ali mora da spustite pribor. Može. Kako da se... Da, pretpostavio sam, održite... Kako kaže ona poslovica, bez starca nema iskustva. A, ne. Sram te bilo, Aca. Vidite kako on razmišlja pokvareno. Ne, on je iskren, ali hoću da kažem, veoma je lako. I nisu Kinezi izmislili da se nešto drži u dva prsta. To mora da je prvi narod u Evropi sa viljuškom, to su bili jeli na srpskom dvoru. To je zaista istinita priča. Znači, to je ono zlepo, sve lepo gore, kad kaže manda, vi na dvoru, boc. Dobro, on je na svoj način, to rekao. I s tim što imamo i najviše iskustva u Evropi, s tim i u svetu jesti sa viljuškom, imamo i znanje kako koristi viljušku i kašiku. Da vidimo. Aha. Evo, pakle na kuhinju na delu. Veoma je lako. Produžetka kao da su dva prsta. Dobro. Zamislite da je to produžetak dva prsta, okej? Okay? E sad gledajte ovaj prst. Dobro. To uradite i to je pola posla. Op. Ispusti se i ponovo. Aha. Samo to. Ništa kruto, lagano leži, ništa. Samo to i vi ste rešili sve. Možda manipulišete sa hranom kako hoćete. Može to brže, sporije, možda odnesete. Može šargarepu da pikirate sa vrhom. Može Izvoli, da. Probaj. Ajde, vidimo. Samo taj prst, bravo. Ajde, šargarep. Čekaj, ima to je to. Evo ga. Tako je, to je to. Evo ga. To je to. Saša Mižić. Evo. Kako ide? Evo, vidi. Samo taj prst, samo taj bitan. Evo, vidimo. Samo vrh koristiš prste. Znači... Evo, to je to. Hvala na lekciji. Ništa, to prenosimo do onih koji sam... A čekaj, da li je sad greška? Evo, vidimo ovdje, ovo je batak. Da? Ovo je batak čiji? Pači. Da li je greška? Sada, na primjer, ja sam u nekom elitnom restoranu gdje svi gledaju da je neki bonton u pitanju. Znaš koja je greška u bontonu? Nije greška. Nije greška. E. Znaš koja je ovdje greška u bontonu? Koja? Što niko mene nije uslužio. A vi ste gost? Da. Eto. Šalimo se, ali ne. Što se tiče ali poske... Ali po nekom pravilu tako bi... Saša, za čega ste da vas Milan poslije? Izvolite. Evo, naučili ste me kako da... Od svega po jako malo, kao što smo rekli. Ajde, Milane. Dobro, ovo nije malo, znači treba da sečemo, tako? Nije, ja sam isekao pola. Dobro. Znam ja sad. E, još jedan savjet, izvini, da idemo korak dalje. Dobro. Prvo preliv. Prvo... Preliv sa kačem. Isto tako držiš, dobro. Samo uzmeš preliv. Koji... Sos. Ovaj, dobro. Da, tako je. I njega plasiraš na tanjiru i povučeš, ne diraš tanjir. Dobro. Spustiš dole i povučeš. Odlično, to je prvi korak. Prvo dobro. Preliv. Sad ide... Patka. Meso ili patka, da, može, ono... A nije pekinška. I kako je to priča za pekinšku patku? Jel to postoji to, jel? Kao je pekinška patka? Postoji, da, naravno. Dobro. Pa svako ima... E, bravo. Pekinška? Samo da odgovorim, hoću dobro. Samo da odgovorim na kosku, bravo. Dobro. Malo krompirića, jednu šargarepu, naranđu neću. Dobro. Moram krompir odavde. Evo, bravo. Ajde, vidimo da li ta koska, bonton... Pa, u suštini sad bi po bontonu bi trebalo da se drži sa levom rukom, ja ne znam tako dobro. Ja skoro sve sa desnom radim.
I onda moraš obavezno to, to vežbaš. Pogledaj ovaj rad. Ili kako god, možeš i tako. Ali uglavnom iz te faze treba da dođeš u tu fazu. I sa špicem radiš. Da, sad sam namerno dve, da ne bi mogao da zapamtiš. Ipak s tim zarađujem pare. E, ako je dobro pečeno, što izgleda da jeste, koska se odvaja. Sama. Sama, spada. Ostavimo malo mesa za dušmane. Tako se kaže. E, sad ide dalje. Od kušća. Špit je bitan. Jeste, jako, jako bitan. Nije ovo... Ovako kad vi radite. Ne sećam nego špit. Da. Ne, svako. Ti ćeš moći sad posle ovog ručka to apsolutno da radiš. Ja ću poslušati onu vašu priču da ću prstima. Da, ako, ako, eto, to je sve. Nije filozofija. Ništa nije filozofija. E sad, spomenuli smo vino. Evo ga, Beli. Evo ga, Beli. Gospodin Beli. Da. Ja mislim da prekidam dok služivo na vašem ručku. Hvala na pažnji. Hvala. Da je to neko vino poslužim za vas. Koje vi vino preporučujete? Pošto je mjesec oktobar, mjesec prokupca, je više ono prokupac, je lepa naša srpska sorta grožđe. Vrh. To je jako dobro prihvaćeno od strane domaćih, tako i od strane gostiju. Ja se slažem. Bravo. Ja neću kažem ništa. Mi moramo da slušamo danas. Jeste da je ovo naša emisija, ali mi smo ovdje mlađi. Zna se ko je na čelu stola. Ja bih htio da tu preporučim Prokupac Breg. Se zove Vinarija Dolje. Vinarija? Dolje. Dolje. Donje Jošanice. Aha. To je onako od probranih sorti Prokupca grožđa. Kad se kaže Breg, najvjerojatnije da je vinograd malo na bregu, onako mislim. To, to, to. Gore pa mu to daje neki značaj. I na suncu je više. Pa najvjerojatnije ima bolje ovaj, kako se zove, priliv sunca na sebi. Inače, ako vas zanima tu nešto kratko vinu ili da... To je to. To. Prihvatamo vaš predlog. Hvala najviše. Slažemo se. Hvala vam. E sad... Ovo je primjer vrhunskog servisa. Recimo. Kolega naš je sada sve uradio šta gostu treba da vidi i da čuje. I samo to. Nema viška. Nema ništa što smeta. On nije smetar. Ne. Kratko je sve objasnio, rekao. I mi sada kao gosti više znamo o tom vinu. Zato što se držao supstance. Zašto? Zato što ima znanje, ima iskustvo. Ima obuku, ima veliko iskustvo. Apsolutno. To je kompletan ugođaj. Ne samo tanjir iz kuhinje, nego i servis iz restorana. Ja bih vam dao malo moje patke, ali neću. Nemojte nam dajte patku, molim vas. Ne dam. Ona je jako ukusna. Podijelit ćemo mi to. Dobro. Ja ne znam, nećemo da ulazimo da li ovo je bilo dvosmisleno. Ja kao neko koji živi u Nemačkoj, ja ne znam šta to znači. Kod mene patka, patka. Ja sam ponudio vama moju patku, vi ste rekli nećete. Neka, čovjek hvala. Kaže, hvala. Aco, evo ti zašina patka. Čovjek kaže, delit ćemo, on je shvatio što sam teo da kaže. Svi oni što misle drugo, pustite. Znači, u meni problem. Mašta, mašta, svašta. Mašta. Ko je gledao gastromaratonca? Svi znaju da smo dvosmisleni. Ali ćemo se složiti da je... Meni je jako ukusno. Ovo je... E sad, Aco, šta... Ja ovo sad... Vrat, ovaj... Ti si bio dole, snimao si ovaj... Šta je ovo što si mi ti dao? Ne znam. Ovo... Sač. Dobro. Sač. Teletina. Teletina. Gledaj. Teletina od sača. Ovo je jagnjetina. Da. E sad, kad smo kod vina, naprimjer, mene lično šta nervira, da. Ispada, sad su svi neki poznavaoci vina. Da. Svi su nešto... Svi su profesori. Da. Ja se nikad nisam predstavio u emisiji da poznajemo vina. Više da. Pijem rakiju i pivo, ali ispada da zato treba neko da me strelja, što ja ne pijem vino. I sad na nekim emisijama su nam donosili vina da popijemo i mi probamo, kažu, e, vidi se da ne pijete vina. Ja mogu... Hvalite. Mislim, hvala, to, ja puno. Mislim da, ajde vi recite, hvalite. Da li se možda to previše diže u nebesa, kao hvala, ovo vino iz te godine. Po meni postoji dobro vino i loše vino. Sigurno da neki veliki poznavalac vidi neku razliku, ali u 99% slučajeva ljudi obični koji voli da popije vino, ne može da vidi tu razliku. Vaše mišljenje o tome. Da. Sad si rekao pravu stvar, rekao si, po meni je tako i tako. To je tvoje mišljenje. Naravno. Na to svako ima pravo, apsolutno. Neko ko se bavi vinom ili bavi grnčarijom ili tekstilom ili plesom, on se u to razume više nego neko ko ne. To ne znači da ja moram da budem, da imam znanje koreografa, da bi smeo da gledam neko kolo ili neku igru i da imam mišljenje o tome.
smijem da gledam kao neznalac, nisam koreograf, ali e, lepo igraju ili ne. I da li se kaže pleše ili igraju, to je moja stvar kao laik. Tako da ja mislim tu mora da delimo baš struku i mišljenje svakog čovjeka koji ima pravo da misli da li neko kaže crno ili crveno, to je njegova stvar. Ako je laik ili nestručan, ako je iz struke i kaže ovo nije crno, ovo je crno, onda je problem. Zašto struka nema pravo da greši. Laik ima pravo da tumači i da pita. I niko ne sme da oceni laika koji ne voli, recimo vino, voli pivo i rakiju. To je, ti nemaš pojma, pravo. Da. Ja kao laik mogu da kažem. Imaš pravo, apsolutno. Da li je prijatno? Da. Prijatno. I znate, kad postaje laik stručnjak, što više pije, što više jede iste neke vrste ili sorte, skuplja iskustvo. Jer i taj stručnjak nije to dobio kad se rodio u glavu, nego je učio i probao. Neko mu je rekao šta je. Jeste, i probao je. E to, smo, to sad što pričate, sve vidimo na nekom našem iskustvu. Kad smo kretali, odemo, na primjer, probamo neku pljeskavicu, rekao, od ovo ne može bolje. Ne može. Onda prođe neko vreme, dođemo, ne, od ovoga ne može bolje. I uvek ima. E, tako je. Tako da sad bukvalno dođemo u neku situaciju. Kad mi, sad i mi podižemo standarde. Ali zato što smo išli po najboljim restoranima. Da, i vama. Vi sad idete u pravcu neko ko se razume sve više i više. Kako tumačite, to je vaša stvar. Tako je. Svačija stvar, apsolutno. Tako je. Ajde, probamo ovo vino. Smo živi, zdravi. To je najbitnije. Živjeli, tako je. Tako je, živjeli i veseli. Tako je. Sad bi moglo da se opiše i ovo vino na drugačiji način. Naprimjer, čaša je adekvatna, ona zvoni dok piješ. A moj jezik, kaže se na srpskom, tako, je li tako? Ima osjećaj somota, zemlje, polusunčano i onako zrelo i mislim malo citrusno je prisutno, aftertaste. Eto, može i tako. Uklopilo se sa pričom od šefa servisa. Da. Suština priče, je li vam se sviđa vino ili znači, ne? Jeste. Iskreno. Iskreno, sviđa mi se. Znači, nije nas slagao da. Kolega. Bio je u pravu da je dobar odabir. Jeste. Ali može da se kaže, valja vino, daj još jednu flašu. To je, zar prosto. Ne? Prosto. Restoran. Može da se kaže, hrana je top. Odlična. Do bola. Vrh, top. Ovdje, pazi, kad sam probao, sad ima malo, ne mogu da se ponašam kao druge emisije, imam tremu. Što? Žalim se. Pa nismo na tremu, slobodno, bez treme. A nije dva smisla. Da. Nije, vidiš? Vidiš? E, ja nisam probao patku. Nisi ja probao. Ja ću probao sad patku. Nisam nija probao patku. Ne, može sad. Pa mora u životu nekad da se proba i patka. Što, nažalost, mora. Ja jedem na razno razne načine, dimljena. I onako hladan dim. Evo, nisam sam ovo radio, ovo nije. A šta ćeš? Neko to voli. Šta? Ljudi. Uzu si ruke od patke, šta sad? Tako je. Sad ćemo da ovako da... Pa ću ja da razvojim, pa ću da maci da proba i on. Može ovako? Pošto ostalo samo još. Može. Eto, bratski. Bravo. Ovo još nisam, evo, ja. Ovo još nisam probao. Mekana je hrskava spolja, ukusna. Čim je hrskava? Da, to je poenta da... Znači, zašto više jedemo ćevapa, a zašto tako malo patku u Srbiji ili na Balkanu? Nemam predstavu. To se promenilo. To nije bilo tako. Pre se više jelo divljač, patka divlja, naravno. Manjih bilo, da kažem, pitomih ili iz uzgoja, pitomih, ne znam da li može tako se kaže na srpskom, ali pre dolaska mlevenog mesa ili farširanog ili ćevapa i tako dalje, smo više jeli komadno meso. Što su štine nekvalitetnije. Jeste. Komadno meso. Tu su sokovi prisutni. Tek sa dolaskom, da kažem, poštari tog kulinarskog poduhvata ćevapa su bili Turci ili Osmanlije. Poštari, kažem, jesu oni preneli. Nije to njihovo izmišljeno, nego su iz dubokih stepa doneli način pripreme. Tako da... Ovo je, gle, top. Ali ovo je osjećaj, kao onako malo što je kao rešije. Da. Da slast. Znaš šta mene asocira? Pančetina. Šta?
Ona je crtane film. Patak dača, bratke, evo. Pačetina. Strada. 100 metara, pačetina. Da. Eka dođe na gumena patka. Jadnik, strada. Za da, malo da strada zbog toga, da. Tako da, što vi kažete, bolje pojesti malo, ali da bude top kvalitet nego... Apsolutno. Da se prejedam sa ne znam ja čim. Ma, apsolutno. Kome treba teret, ili da kažem na grub način, smeće u želucu? Kome to treba? Ko voli smeće? Nikom. Pa zaista. A zna se šta ide posle slanog dobrog? Još jednom slano, pa još jednom slatko. Da pređemo na slatko. Može. Ajde, on je stručan za slatko. A, dobro. Pravi slatko ili voli slatko? Voli slatko. I dobro. Samo degustira. Pametno. Mnogo slatko. Ćemo dezert. Može, apsolutno. Uf. Oh. A, mora. Saša, to voliš posle ove dobre hrane? Da, sve umereno, apsolutno, da. Da, tako i vino, tako i rakiju. Taman koliko treba da zagulica maštu ili nepce, to je dovoljno. A sve, spoj svega ovoga, i razgovora, i društva, i hrane, i lokacije, i priče, i poruke, i jela, i ukusa, pa i ovo, to je na kraju memorija, pozitivna memorija, što svi mi nosimo svako na svoj način, filter, neko tumači patku na ovaj, neko na ovaj način, sa naranđom, neko sa ajvarom, mislim sa prelivima, vidi njega. Eto. E, a dvosmisleniji od nas dva puta. Ja, da, ne, da, da. A, taman posla, ne. Mi dinosaurusi, ne, mi jedan pravac dok smo živi. U suštini, to je završetak kao da, to se kao tumači, to je ostatak neke, da kažem, postoji kultura ispijanja čaja, tako i vina, tako i korišćenje. Englezi čaj, Italijani kafu. Da, na primjer, jeste, tako je, bravo, pa onda imaš sad Amerikance, ne mogu da kažem da su baš izmislili kulturu, ali ajde, da, korišćenje hot doga, jeste, tako je. I kako sad, na primjer, evo, mi smo dobili ovo i treba da podelimo. Da. Da proba svakom. Lepo, moj savjet, vi ovu, a ja ove dve. Ja ovaj mali čokolad. Na ravne časti. Na ravne časti. Mi se spremite meni tamo dole. U suštini se to i greje. Ima tu dosta procedura, Tako da, i da, dva put pućne, jednom uvuče ili tri put. Svako ima svoju tehniku. Svoj ritam. Sve postoji tehnika. E, ovdje imamo, kaže, mister čokoladni, gospodin čokoladni, pa tačnije, vegano. Vegano zvuči interesantno. Tako je. I ovo je bledo... Bledska krempital, tako se razume. Nije bled kao krpa, nego bled kao jezero. Aha. Da, jeste. E, kod te krempite mi najproblematičnija ova gornja kora kad treba se seče. Evo ja. Uvijek je zezna. Nije problematično. Evo sad ću ja... Evo da vidimo. Gospodin Saša mi pokazao. Ne, greška, ne, nije. Jao. Saša, molim te. Ljudi. Da vidimo. Čekaj. Ja, izvinjavam se. Radni prostor. Evo ovako. E, kao što smo i rekli, Srbi izmisle i viljušku. Aha, dobro. Znači, uhvatiš svoj deo što kao tvrdo i kora tako smeta. I sad isečeš kao čovek. I onda ovo sa druge strane, jer od ozgo ne prska. Aha. Ne kida se. Znači, prvo ovo podeliti i na kraju ovo. Znači, a to je onda bi bilo, recimo, pošto nas ima tri čoveci, dobro. Vi će ova dva da delite, ja ću ovo. Ima logike. I evo, lakše odavde i ne komada se. Mislim... E, sve delo logično, ali ako neko ne pokaže... Da, ali svi... A znaš kada, tenis je prosta igra kad igraju majstori. Da. Ima i dobro, hvala na tome, ako usmereno, nedvomišljeno. Nije, ne, baš šalim se. Ali tako je za sve. Svi mi učimo od nekog. Najbitnije je preneti to iskustvo. Hvala. Najbitnije, a znaš ko najveći komad poslastice dobio na kraju? Eto, srpski interni bonton. Taj koji plaća. Koji plaća? Pa, meni si dao najveći komad. E, sad da vidimo, ajde, i da probamo ovaj. Čokoladni? Da, mister, u stvari gospodin. Uh-huh. Gospodin čovek. Evo. Ma krempita, kao kod mame. Mekak i duša. Kao kod mame. E, hvala. Dosta, do godine, ne mogu to. Kod krempite bitno da stavite na jezik, da ima krema, stavite na jezik,
i kad stisnete sa jezikom ka nepcima, ka nebu, da se onako ima blagi otpor. Gospodin je malo stabilniji, njega mora temeljno, baš da se secka. A gospodin mora biti ugrađen na temelju. Mm. Gospodska priča, gospodin, zato što čokolada je tu u pitanju, ta gorčina. Ovo nekad nije obična čokolada. Brownie? Ne. Nije obična, naravno da nije. Odmah se osjeti. Jako visoko procentualna. Sa kakao? Da. Ovo je brownie neki. Apsolutno. Pa brownie bi bilo baš šamar za gospodina čokolada. Da. Da, da, ali u pravu si, ide u tom pravcu ukusa, da. Ovde je jako kvalitetna čokolada prisutna. Vidi se odmah. Nije ona, što se kaže, kupi čokoladu za kuvanje. Ili krem za kuvanje čak, nego, ne, ovo je baš prava čokolada. Jesam rekao da je Aca stručan za slatko. Jeste. Kako on odmah? On je to ukapirao odmah. Osjetio, to jest, razume se u slatko. Ajde, vegansko. Kod vegana je bitno da nije dosadno dok se jede. Sve su više vegani. Evo viš Đoković. On kaže... On ima svoju ishranu čak, izvini. Da. Baš svoju ishranu. Tu sam sarađivao sa kompanijom koja mu spremala jelovnik. Dobro. U svom restoranu. Tako da imam baš insider knowledge, baš, što ne smem da kažem. Nećemo. Baš, to je naš Nole. Nema jeste. Dalje. Jeste. Pa on, je, on je car. On je bog sportista, apsolutno. Jeste. I ne samo sportista, ličnost. Jeste. On je kompletna ličnost u svakom pogledu. On je čovjek. Kompletno, bravo, pravo. Da, kompletna ličnost. Primer pravi. Ne samo deci, svakom čoveku u jeste. Srbiji kako treba neko da Nole se ponaša. Ima svoju iskrenu. Nole ima svoj način iskrene. On hrani dušu i telo. To je poenta kod njega. Apsolutno. S tim je i pravi sportista. Po meni, po mom parametru, je pravi sportista. Zato što hrani dušu i telo. A isto kako hrani dušu, tako i telo. Više spartanski način. Ovo je bio gost naše emisije. U ovom prelepom restoranu Stambolijski u Nišu. Drago me sam vas upoznao pre svega. Vi ste čovjek pun harizme, pun znanja. Hvala. To je moje mišljenje. To je to. Vidjeli ste Sašu Mišića, opuštenog, u prijatnom atmosferi. Održao nam je neke male kursiće, ipak ima malo paklene kuhinje. Saša Mišić koji nije bio danas paklen. Nije. Hvala vam se, ste gost. Hvala vama. Da, stisnem ruku. Hvala vama. Hvala vama. Aco, odjava tvoja, uvek. Da. To je to, pozdravljamo vas iz restorana Stambolijski u Nišu. Zapratite YouTube kanal Gastro Maratonac, naše društvene mreže, Instagram, Facebook. Mi smo tu za vas, pišite nam komentare, predloge, šta god poželite. Vidimo se uskoro nekim budućim avanturama. Maraton. Pozdrav.